Dobar dan svima, otvaram konferenciju za novinare. Razlog za sazivanje današnje konferencije za novinare jesu aktivnosti predstavnika lokalne samouprave, pre svega prema ministarstvima Vlade Republike Srbije u rešavanju tekuće problematike naše opštine. Mi znamo da je naša opština u veoma teškom stanju, finansijska prezaduženost i to je ono gde nam je potrebna pomoć Vlade Republike Srbije. Svakako, zbog ovolike prezaduženosti, mi kao opština nismo u mogućnosti da sami ove probleme rešimo obzirom na veliku prezaduženost i iz tog razloga nam je neophodna pomoć Vlade i njenih ministarstava. U proteklom periodu mi smo već zakucali na mnoga ministarstva, pre svega Ministarstvo rudarstva i energetike. Po pitanju našeg najvećeg poverioca, to je Elektroprivreda Srbije kod gospodina Antića, gde je održan jedan izuzetno konstruktivan sastanak, obzirom da razumiju problematiku naše opštine, i dugovanje opštine prema EPS-u jeste negde oko 1.100.000.000 dinara. Obzirom na naše stanje u budžetu, mi svakako nismo mogućnosti da to platimo i iz tog razloga nam je bila pomoć neophodna iz ministarstva. Ono što mogu da obradujem sve nas i građane jeste da je ministarstvo prihvatilo saradnju i dogovor sa predstavnicima lokalne samouprave i to je ono što mi upravo sada radimo na sagledavanju svih dugova. Moramo da imamo precizne podatke. Jedan veliki problem u funkcionisanju ove lokalne samouprave je što mi za sve ovo vreme, gde god smo krenuli, nemamo precizne podatke. Da li od korisnika, dakle, da li od ovih ili onih, ali problem funkcionisanja jeste upravo taj nemanje preciznih podataka koje mi dobijemo od naših korisnika i samo ministarstvo je insistiralo na tome da se u ovom periodu dostave, dakle, precizni podatke kako bismo ušli u sanaciju svih tih problema. Nakon Ministarstva rudarstva i energetike bilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave gde smo razgovarali o tekućim problemima po pitanju javnih komunalnih preduzeća i ustanova. Svima je poznato da mi imamo 19 javnih preduzeća i ustanova, što je apsolutno neodrživo za naše uslove, za naš budžet i za našu opštinu, koja sa ovim brojem stanovnika može da ima negde do 3 javna preduzeća zajedno sa svojim ustanovama. I u ministarstvu je, dakle, vođena ta tematika. Gde god smo razgovarali u svakom ministarstvu, traži se jedna disciplina po pitanju funkcionisanja lokalne samouprave. Danas smo razgovarali u Ministarstvu finansija, tu je bio objedinjeni sastanak sa Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave po pitanju sredstava, finansijskih sredstava potrebnih, dakle, za restrukturiranje svih tih javnih komunalnih preduzeća. I u Ministarstvu finansija pogotovo, koje je nama ključno ministarstvo, zahtevana je ta disciplina od strane predstavnika lokalne samouprave. Ja moram da kažem da je u prethodnom periodu, gde god smo na bilo koje vrata zakucali, ključno poverenje. Mi smo izgubili poverenje u prethodnim godinama kod mnogih, i u ministarstvima i kod poverioca. I nama je neophodno sada pre svega, kao predstavnicima lokalne samouprave, da uspostavimo to poverenje, ne samo ka građanima, nego i ka predstavnicima vlasti, a i prema predstavnicima poverilaca. Iz tog razloga, znači, vodeći razgovore sa svima njima, ušli smo u ozbiljne pregovore u realizaciju svih tih problema koji se nalaze na teritoriji naše opštine. Znači, postoje nagomilani problemi u tim preduzećima i sama ta problematika dovela je do toga da mi ne možemo da prikupimo dovoljno precizne podatke koji se očekuju od nas. I direktorima, javnim preduzećima i ustanovama, kao svim korisnicima, dakle, upućen je jedan dopis. Mi smo ispred lokalne samouprave formirali komisije koje će da izvrše finansijsku kontrolu svih javnih preduzeća, gde će se utvrditi realno stanje obaveza svih preduzeća, a samim tim i naše opštine. Što se tiče samog vodovoda, kao i za celu opštinu, najveći poverilac jeste Elektroprivreda Srbije. Dugovanje vodovoda prema Elektroprivredi Srbije negde oko 400 miliona dinara zajedno sa kamatama.
to nisu mala sredstva i samim tim ni mi, ani to preduzeće ne može da izvrši uplatu tih sredstava, zato što tih para nemamo, da se razumemo, ovaj budžet tih sredstava nema. Na mi, što od ovog budžeta možemo da očekujemo, samo da plaćamo dugove i da u tom delu izvršimo konsolidaciju budžeta. Ono što je od nas očekuje i u svim ministarstvima što su nam rekli, mi moramo da sprovedemo jedan sanacioni plan i nama je dostavljen rok od mesec dana u Ministarstvu finansija, gde ćemo onda na kraju zajedno sa njima sesti i videti kakve su još mogućnosti koje mogu da se urade po pitanju rešavanja problematike u našoj opštini. Ono što je jako korisno i dobro za sve nas, a to je da Vlada Republike Srbije, na čelu naravno sa premijerom Aleksandrom Vučićem, svakako želi da pomognu opštini Smederevska Palanka.